Kada je nestao Danka Ilić 26. marta, javnost je bila na nogama i svi su bili zabrinuti. A onda se pojavila informacija da je devojčica nažalost ubijena. A onda celi Balkan ostao je u šoku. Kako piše Kurir, u Višem javnom tužilaštvu u Zaječaru zakazano je saslušanje i novih svedoka. Veruje se, pretpostavlja se, da bi trebalo da nešto i novo kažu. U pitanju su dvojica komšija iz Banskog polja od kojih se ne očekuje ništa krucijalno. Međutim, nadležnima se javio muškarac iz Bora koji je treći svedoka koji je rekao kako je džogirao baš u vreme kada su osumnjičeni bili na smetlištu i navodno bacili telo, govorili su izvori za Kurir. Šta je tačno video, zašto se tek sada javio, saznaće se. Postoji mogućnost da njegovo svedočenje dokaže da su zaista na smetlištu bacili i ubijeno dete, piše Kurir. Ispitano je mnogo svedoka do sad, među kojima su i Dankini roditelji. Javnost je na nogama i čekaju se i najnovije informacije. Da li će se nešto novo otkriti, da li će se napokon saznati gde je telo Danke Ilić i šta se sve dogodilo, vreme će sigurno da pokaže. Srđan Janković dva puta bio u tužilaštvu i oba puta je negirao sve i rekao da devojčicu nikada nije video. Da li će ova osoba koja je džogirala baš u vreme kada su sumnjičeni bili na smetlištu i navodno bacili telo, išta novo da otkrije, saznaćemo uskoro.